Jutro, poštovani gledalci, jutarnji program teče dalje, evo 10 časova 57 minuta. Naša glavna tema trebalo bi da bude da je svet na ivici provalije. Ne znam tačno na koje provalije, ali sigurno je da se stvari menjaju iz dana u dan. Mi smo svakako tu da vas izveštavamo o svemu, da podelimo sa vama sve informacije koje dobijamo, a naravno tu su i naši gosti koji vrlo rado iznose svoje mišljenje. Ja stražarno sprovodim goste, Krunar, ti si u nervozi, gde su gosti? Evo. Tu su gosti, tu je gospodin Ljubičarinski, reditelj, a tu je profesor doktor Vojzim Prijević, ekonomista. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro. Slušaj, ali ti ne znaš tajni život, Ljubičarić. Najveći... Ko to može da zna? Najveći bankar u istoriji Srbije. Čovek koji je prodao 49% Telekoma za milijardu i po. Nek se nađe neko da to proda. Slušaj, Kruno, on nas zadržava u hodniku i zagovara nas da bi ti ovde sama bila i da bi se mučila. Nema veze, meni ne smeta. Sada ni nam dao da uđem u studiju. Znam. Priča, neka priča. Znam ja sve fore. Provalila sam. E sad... Ali dobro. Tebe napadaju, previše se baviš tim planetarnim, kosmičkim pitanjima, a ne baviš se... Metafizičkim. Metafizičkim, a ne ono 2 i 2, 4, ono mastiljara, što je tebi profesija. Fiskalni savjet, ne znam šta. Da nekle se u pravu, moram da se vratim. Čekaj, ti si htio malo da razmrdaš to, taj fiskalni savjet. Oni su previše onako uski, međutim, ne daju se. A nisi čitao o Atlantidi knjigu? Jesam, jesam, jesam. Pa to je jedna najbolja knjiga koja je izašla. Jer jedan dao srpski narod možda da dešifruje tvoju knjigu. Dobro, ona je pisana kao neka vrsta sinteze, jel, pregleda. Da. Kraćene verzije, skrivene istorije sveta. Čekaj, pa to ono što tamo kod tebe piše, to ni kod Tarabića nema. To nema nigde u srpskom narodu. Nije, ništa ja tu nisam izmislio, samo sam ukupio i sintetizovao, jeste, ono što su drugi pisali. I Francisa Bekona, omiljenog pisca, gospodina Ristića. Tako je. E sad mi moramo se vratimo na Kosovo, da se na ovu situaciju, šta će da se desi. Ja od jutros pričam, ja ne znam to, vi ste ljudi sa tajna znanja, ja sam otkrio da je Albin Kurti srpski špijun, da je poslednje mesece u zatvoru proveo u razgovoru sa čovekom koji je napravio Srpsku radikalnu stranku, taj famozni laufer Miša Vilotić koji je izmislio Šešelja, i da je Šešelj pri kraju razgovarao s Kurtijem i dogovorio da radi za Srbe. I evo sad je to otkrio i Ramuš Haradina i do njega je stiglo i on kaže da je Kurtije neuspešno... Javilo mu se. Evo, ja to pričam, oni ne veruju. Evo sad i Ramuš Haradina kaže da je Kurti neuspeo u tome što nije dobio podršku bezbedonosnih saveta Bogoslav Amerike i da on tajno radi, Kurti radi na podeli Kosova, da je jednostranim akcijama ugrožava KBS i jurisdikciju Kosova, oštetio državu Kosovo. Haradina je meni rekao, ja ne razumem vaš Srbe, zašto vas boli glava, vodite politiku, izmišljate nešto. Kaže, mi Albanci stavili mozak na Otavu, za nas je politika američka politika. Šta rade Amerikanci i mi, kaže, kad bi vi prihvatili, kaže, američku politiku, mi bi opet bili braća rođena, a ti i ja bi bili kao Boro i Ramis. Čekaj, ko za koga radi ovde? Evo, tvoja tajna znanja šta kaže? Da. A neki ljudi prosto imaju takav psihološki profil da uvek rade u korist svoje štete. Moglo bi tako da se kaže. Čini se da je Kurti jedan od onih koji nama ide na ruku, jer sa tim svojim tvrdim stavovima i preteranim insistiranjem on zapravo... Mi da ima neki ozbiljan čovjek dole, ne možeš mu ništa. Čak i neke poteze koji generalno olakšavaju, da kažem, i neko naše ponašanje u odnosu na međunarodnu zajednicu. To bi moglo da se kaže. Naravno, teško bi bilo tvrditi da on zaista radi za nas, ali vi znate da imaju u ovim teorijama zavere uvek dve vrste ljudi. Oni koji su agenti uticaja, oni koji znaju šta je prava priča i korisne budale. Imamo ušijane glave koje... Ima i korisne budale, a onda vremenom korisne budale postanu nekorisne budale.
i vrlo je moguće da se takve stvari dešavaju. S druge strane, mislim da bez obzira na kritike, predsednik Vučić zaista lavira, što kaže, u okviru ograničenja koja postoje, pokušavajući da iskoristi sve slabosti i tih raznih prištinskih političara, pa i međunarodne zajednice, jer ići otvoreno u sukob sa svetom u kome još uvek Amerika ima ogroman uticaj, po svemu sudeći, nije ni pametno ni korisno. Evo, njega napadaju da on igra na petoparcu, da je on čak uspeo nešto neverovatno da zavadi Ameriku sa njihovim čedom, Kosovo. Nema ni Albin Kurti, ni Kosovo tako jednodušnu podršku Amerike koju je imao ranije, jer to je ipak njihov projekat. Jeste, slažem se, zato što verovatno postoje i neke granice koje bi oni... Pazite, oni treba da isporuče neki proizvod. Taj proizvod je priznanje Kosova. Ako ti ideš tako radikalno i čak i ono što je dogovoreno i na šta je Srbija formalno pristala, ne želiš da materializuješ... I na razne ustupke. Ti to ne prihvataš, ni te ustupke. Očigledno, znači, on se ponaša kao da je veći vernik od pape, a to po svemu sudeći ne odgovara Amerikancima, jer nama daje argument da ne realizujemo konačni dogovor. To može da se posmatra i na drugi način. Sve zajedno. Ne treba prosto uvek verovati stvarima onako kako oni izgledaju. Nama izgleda da je Kurti radikalni... Srpski špijun. Ne, nego... Koga je vaspitavao Šešelj. Čekaj, stari. Ta tvoja teorija, to je stari metod službe. Da. Vidiš, tako je, na primjer, legenda postoji. Postoje čuveni obaveštajac koji se zvao Uča Krstić. Moj prijatelj, ja sam upisao jednu knjigu. Još od vremena Penezića pa nadalje, koji je... Legenda o njemu kaže da je u vozu između Minhena i Frankfurta, je bio samo kupe, kod njega ušao jedan ustaša, izbezumljen, počeo da mu preti, da viče na njega, da šta ću, ja ću sad ovo, ja ću sad ono. Učak je sklopio novine, gledao koji je rekao, slušaj, zamisli da ja sad ispričam da si ti bio sam sa mnom u kupeu voza između Minhena i Frankfurta 20 minuta. Ovaj je pobledao i pobegao napolje iz kupea. To je priča o Kurtiju, znaš, to je taj kao Šešeljom agent. Kao njega su obradili, pa sad on radi u stvari. A obrnuto od ovoga što obično izgleda, ja bih rekao da to što Kurti radi, zapravo pomaže najviše Amerikancima. Da sebi prikažu kao nekoga ko hoće da na Kosovu drži pod kontrolom jednu stabilnu situaciju, bez nekakvih sukoba, ne znam čega, dok huškaju na sukob i ostale stvari Nemci, Englezi i drugi, a Amerikanci su tu good guys, dobri, koji hoće da sarađuju. Pa i nama izgleda kao sarađujemo. I sad ovde mi imamo priču o tome, eto, Amerikanci, oni bi da se tu stvar dogovori, oni bi otvoreni Balkan, oni bi da se sarađuju i tako dalje, a ovi ne daju i tako dalje. I sad, kad gledaš šta Kurti radi, on u stvari pomaže da se stvori ta slika. Mi to imamo kod nas ovdje, imamo kod tebe u emisijama. Dolaze ovi razni agenti uticaja. Razumiješ? Ne znam ja nikom. Jeste, koji izigravaju ovde užagrene, užarene nacionaliste, držne, daj, nožu zubima, Srbi su ovo. Oni pomažu da se stvori ta slika koja onda stvara nama probleme u komunikaciji sa polja ljudima ovim onim. Oni su kao strašni nacionalisti, a u stvari šta rade? Naravno se samo štete. Sve vreme i to uporno rade. Dve tačke. Nacionalisti i protiv Jugoslavije, Tito je vampir, da sad ja ne citiram sve šta. Znači, mi stalno imamo neku sliku koja nam se prezentuje da bi se postigli određeni ciljevi. Znači, ne treba verovati stvarima, ne jede se sve što leti, mislim, cela ta stvar je prosto drugačija. Neki su interesi pozadi koji vode ljude da se ponaši na ovaj ili na onaj način. U tom svetu treba posmatrati Kurtija. Kurti uopšte nije autentični političar koji sprovodi svoju politiku. Kao što je Haradinaj tebi rekao, svi oni sprovode nečiju politiku. Ja mislim da na Kosovu ne postoji niko ko ne sprovodi američku politiku. Da li radi ovo ili radi suprotno, on uvek sprovodi američku politiku. Ali Amerikanci već jednom smenili Richard Grenell. Opet najavlja će ga smeniti. Zato sada još više sprovodi njihovu politiku. Jer su dopustili da se vrati. Ne bili sačuvao fotelje. Strašne stvari. Da li
rat u Ukrajini smanjuje manevarski prostor Srbiji? Da li će možda da otvore neko novo krizno žarište na Balkanu? Juče se pojavila priča da to rade Rusi i Englezi zajedno u ovoj situaciji, malo neverovatno. Poslednji put kad su Rusi i Englezi nešto veliko radili, to je bio 27. marta 1941. A nije, koliko ja znam. Amerikanci. Nisu Rusi imali mnogo veze sa 27. marta. Posredno jesu. Ali dobro, pustimo sad to. E sad, je li to moguće da su se svi udružili da naprave novo krizno žarište? Ispada jedino nama, Amerikancima ne odgovara krizno žarište novo pored Ukrajine. A nama sigurno ne odgovara krizno žarište koje bi vodilo do nekakvog ratnog sukoba. U ovom trenutku pogotovo ne. Jer Srbija iskoristila ovaj 10 godina za veliki napredak, uprkos kriza, korone. Ja mislim nama odgovara taj nerešeni konflikt, jer još uvek nije odnos snaga takav da bi se Kosovo rešilo onako kako nama odgovara. I mislim da bi eventualno ruska pobjeda, ako do nje dođe, nama olakšala poziciju u nekim pregovorima i tako dalje. Ne vidim da postoji neki ruski interes da se ovde nešto zakuva. Ja bar ne vidim, jel? Ali kao da rasterete rat u Ukrajini, da... A ko to kaže? Pa ne znam kako bi oni time rasteretili. Oni tamo moraju da ratuju te more. Ja mislim, ja to ne vidim. Kako bi rasteretili to sukobom ovde? Nikako. Samo bi izgubili... Kada bi bio rat na Tajvanu, onda bi verovatno malo rasteretili. Ali sukob na Kosovu je nebitan za rat u Ukrajini. Zelenski iznao detalje ukrajinske formule za mir. Zvuči, ali vidjet ćemo šta se iza toga krije. Zelenski u obraćanju putem video veze svetskim liderima koji su se okupili na samitu G20 u Indoneziji rekao da je sada vreme da se zaustavi ruski rat u njegovoj zemlji prema mirovnom planu koji je predložio, prenosi Guardian. Ukrajina je uvek bila lider u mirovnim naporima i svet je to prepoznao. A ako Rusija tvrdi da navodno želi da okonča ovaj rat, neka to dokaže delima. Nećemo čekati da Rusija ojača snage, a zatim započeti novu seriju terora i globalne destabilizacije. Neće biti Minska 3 koji će Rusija prekršiti odmah nakon sporazuma. Napisao je Zelenski na Telegramu. On je naveo da postoji ukrajinska formula mira, mir za Ukrajinu, Evropu i svet, kao i da je na raspolaganju niz rešenja koje mogu da se implementiraju kako bi se stvarno garantovao mir. Učestvujući na samitu G20 izneo sam predloge za takve rešenja, konkretne i poštene. Ukrajina nudi većim državama sveta da zajedno sa nama budu kaut-autori mira, napisao je Zelenski. Nuklearna bezbednost, bezbednost hrane, energetska bezbednost, oslobođenje i povratak zatvorenih i deportiranih, sprovođenje povelje Ujedinjenih nacija i obnova teritorijalnog integriteta Ukrajine i svetskog poretka, povlačenje ruskih trupa i prestanak borbi, vraćanje pravnog sistema, zaustavljanje ekocida, sprečavanje eskalacije i pod 10 preciziranje kraj rata, navode britanske. A hapšenje Putina? E, to nije rekao. Da, baš me iznenadio, nevjerojatno. Nije napisao ovo odvezivanje ovih ljudi što ih vezuju za bandere po Hercegovini. Nije ni to pomenuo. Ni to nije. Dobro, znači Guardian ipak nije napisao to dobro. Možda on nije pročitao sve. Ali evo, mi imamo situaciju da se najavljaju susreti Amerikanaca i Rusa. Ne najavljaju se, nego su obavljeni. U Turskoj, direktor CIA. Narišin i Benz. Da. Koji je direktor spolja. Oni sve vreme rade pozadi, dogovaraju se, rade, pregovaraju. To si jedino ti pričao, ja sam mislio ti si umetnik. Evo, ti od početka govoriš da je ovo dogovoreni rat. Ne dogovoreni, nego oni rade sve vreme izva, brate. Normalna stvar, pa to je u svim ratovima bilo. Uvek se vode pregovori. To što oni rade iza, naravno, to ne mora ništa da znači u krajnjoj liniji za ishod rata. Jer ja hoću da podsjetim na jednu drugu stvar. Ove 4 oblasti su sada ušle i u Ustav Rusije. Pa da. I onaj ko sad pregovara, recimo, o tim oblastima, on je veleizdajnik. Tako da ja lično mislim da mora... Herson nije ušao. Jeste, kako nije. I Herson je. I Hersonska, Zaporoška. Sve 4 oblasti. Prema tome, znači, taj ko sad u ovom trenutku... Čekaj, zašto je Rusija predala Herson? Pa to je sad, prvo, nije ga predala trajno. Prešao na drugu obalu Dnjepra. Ali lično šta hoću da podsjetim, to smo baš sinoć isto imali jednu emisiju. Znači, onaj ko sada pregovara o tim teritorijama, on rizikuje da po ruskom ustavu bude proglašen za veleizdajnik. To treba imati na umu kada se govori o pregovoru. Zašto je Putin kapitulirao ako je pripojio Hercegovinu? Opet on kapitulirao. Čoveče, bre, Mariću, ti si bre jedan diletant. A dobro. Ti ništa ne razumeš, čoveče. Daj reći. Koliko ljudi je iseljeno iz Hercegovine? 40.000. Više. Kažu oko 150.000. 150.000 iseljeno. Zašto?
Pa da ih ne bi vezivali za bandere, čovječe. Svati je. Znaš, koja je to ogromna teritorija? Zašto morali da predaju? Pa zato što ne možeš da držiš tu ogromnu teritoriju sa vojnicima u takvom ratu. To je rat koji se vodi artiljerijom, raketama i čudom. To nema uličnih borbi. To je bilo malo u Mariupolju, nigde više. A ti treba da držiš ogromnu teritoriju, da je pokrivaš vojnikom, brate, pešadincem, u čizmama. Da. Kako ćeš to da radiš? Treba da pošalješ milion vojnika da bi preko puta imao tih milion vojnika koji su tu. Ja? Prema tome, očigledno da su oni Ruse iz Hersona iselili, da ih jednostavno sačuvaju od ovoga što se sad događa. A ta priča Zelenskog, ne znam, koju mu Guardian diktira i tako dalje, pa to je samo ta ista priča. Oni to svuda imaju, gde god su 14. godine, jel, u vreme Majdana i tako dalje. Od tada oni vezuju ljude za bandere. I tu nema nikakve nejasnoće. Ko je lud da čeka... A dobro, oni su banderisti, pa mora da vezu. Pa jeste. Kajzer proglasio sa one svoje terase da su Srbi narod koji treba da bude uništen. Da, dobro. I posle toga, kad je Kajzer abdicirao, Nemačka je i dalje u Berlinu imala jednu ulicu koja se zvala, jel, kako beše Kajzer, Wilhelmstrasse i tako dalje, jedna od glavnih ulica. Znači, niko se nije odrekao Kajzera, niti se odrekao te ideje. I ta ideja je posle nastavila svoj kontinuitet. To je, recimo, jedan primer kako određene mračne istorijske ideje traju tokom vremena i malte ne jače su i od samih ratova. To je Vladušić napisao u ovoj svojoj knjizi. Ali evo, te ideje opstaju čitav jedan vek. A opstaju, naravno. Neke ideje opstaju i hiljadama godina. Nažalost, to je tako. Ne, ali fašizam i nacizam su temeljne evropske ideje. Nemojmo to preskakati stavno. Jest. Ta stvar je nastala, mislim, ovde. Nije ona došla iz Južne Afrike. Ona je otišla u Južnu Afriku. Da, ali ovo što se tiče rata u Rusiji, ja sam ovde kod tebe u aprilu rekao da će taj rat trajati i tokom 2024. Je li tako bilo? Iako su svi očekivali će to da, brzo... Da, pa ne može da traje do 2024. ako se nešto svašta ne dešava. Znači, i da se gubi, da se veliko je pitanje. Naravno, bit će gubljenje određenih teritorija. Rusi su verovatno zakasnili 3 meseca sa mobilizacijom. Imaju nedovoljno vojnika da drže ovoliki front. Ali ja mislim da će ovo biti rat iscrpljivanja. U kome, naravno, Rusi nisu uspeli, a verovatno i ne bi ni mogli da uspeju da uključe toliko NATO u Ukrajinu. Mm-hmm. I da su to uspeli, da su malo efikasnije presekli dotur tog oružja, verovatno bi to malo kraće trajalo. Ovako u tom ratu iscrpljivanja, mislim da će on još dugo trajati i da će, pazite, ja najviše gledam ono što priča Konašenkov. Jer to pre ili kasnije mora... Čekaj, on je zvanični port, paralo... Pre ili kasnije to mora da dođe do izražaja. Koliko tenkova uništeno, koliko žive sile, koliko magacina oružja, koliko ovog, naravno toga ima i na ruskoj strani, ali čini se ipak malo manje. Znači, jednog trenutka mi se čini da će ta ukrajinska snaga koja se sad ispoljava u tim nekim kraćim ofanzivama, biti da se iscrpe. Šta je Zelenski rekao pre 15 dana? Da nema nikakvih pregovora sa Rusijom, da nema nikakve šanse. Pa da čak neće... i doneli zakon da nema da pregovora s Putinom. Da ne sme niko da razgovara. Da istaraju poslednjeg vojnika. Polako, polako. Šta se onda desilo? Onda su se našli u Istanbulu na Riškinu šef spoljne obaveštajne službe Ruske i Berns šef CIA. Pa je Šojgu telefonirao svim ministrima odbrane, pa su onda oni imali sve to što su imali na raznim tačkama iza zavese, ono što pričamo već mjesecima ovde, jel, da se to tako događa. I odjednom je taj Zelenski došao do genijalnog obrta da Ukrajina diktira uslove mira. Sve to bez veze. To je zapravo ono što oni njemu pritisnu na dugme, onda on priča, pa će sutra da priča nešto drugo. Jednostavno, ta stvar se događa van scene. Ti se pregovori odvijaju negde i tu se procene rade drugačije. Je li ušla Švedska i Finska u NATO? Nije. Zašto? Zato što Turska ne da. Zašto pucaju bombe na Taksimu u Istanbulu? Da, da. Zašto? Pa zašto Turska odbija američko saučešće? Operacija Gladio se nastavlja u kontinuitetu. Zašto Turska odbija saučešće američko zbog poginulih i ranjenih na Taksimu? Kako da priješ kad je ona organizam, kad je Amerika organizam? Direktno nam kažu, Amerikanci su nam bacili bombu na Taksimu. Kao što su organizovali državni udar protiv njega, kad mu je Putin spasao glavu.
Prema tome, taj stvari su nešto drugo nego što čitamo u novinama i nešto drugo što objavljuje Guardian. Znači, Guardian je jedan vrlo važan list. Da, mislim, dve krupne stvari su se na planu tog međunarodnog terorizma desile. To je recimo to, da je Turska odbila saučešće Amerike, ja ne znam, ja to sad prvi put vidim. Prvi put vidim. Druga stvar koju prvi put vidim da je Rusija onako otvoreno optužila Britance za diverziju na Severnom toku 1 i 2 i za napad na Sevastopolj. To ne može ostati tek tako. To će pre ili kasnije do mnogo čega da dovede. Jer se takve stvari u međunarodnim odnosima ne zaboravljaju. A engleska posljedica kaže osveta se služi hladna. Hladna, ja. Znači, prema tome da vidjet ćemo kad će tu biti služi. To je ali ženska posljedica. Ali evo, sad i novine svakog dana izveštavaju šta ima novo na frontu. Ruske snage jutros rano izvele su raketni napad na predgrađe Zaporožja. On je naveo da je napad izveden oko 4 sata ujutru sa 4 rakete, najverovatnije iz sistema S-300, nema povređenih niti materijalne štete. Eto, a sada, ako se slažete da pogledamo izjavu, Mitrović kaže uzrok povlačenja Rusa iz Hersona nije jasan. Svakako je to napad na, pre svega na civilno stanovništvo, unosi teror, paniku, strah, što jeste cilj terorista. To je i politički napad, izazov bezbednosnim strukturama Turske, poruka koju šalju da ima načina da se nose, dakle, terorističke organizacije koje stoji iza ovoga, pretpostavljam Islamska država, da imaju načina da izazivaju Tursku državu, da je nanose štetu njenoj pre svega bezbednosti, a onda i ugledu. Pa govori se o tome da je ovo povlačenje deo nekakvih pregovora ili uvoda u pregovore. Sa druge strane, ruski zvaničnici pa i neke analize ruskih medija nam ne daju prostor za takvo tumačenje. Oni tvrde da se stanovništvo svo koje je htelo oko 120.000 ljudi, armije od 30.000 ljudi, ne samo tehnika, oprema, nego čak i spomenici koji su se izvukli, da su se navodno povukli na desnu obalu kako bi sprečili dalje napade na branu i hidroelektranu, čije bi totalno uništenje dovelo do plavljenja te leve strane i stradanja i civila i vojnika. Dok zapadni izvori obaveštavaju o tome da je ruska vojska sa te leve strane imala problem logistike. Dakle, imamo ponovo oprečne informacije i potez čiji puni smisao očigledno ne možemo znati u ovom momentu. Aha. Evo, vraćamo se. Pogledali smo ovdje bila svađa u studiju. Pa si ovdje govorili smo o ritualnim ubistvima, nešto što menja tok istorije. Mi smo imali dosta takih ubistava i ubistva Olafa Palme u Švedskoj i Aldo Mora u Italiji kad su crvene beretke i ubistvo Đinđića. Pa onda su razne vrste terorističkih napada na poznate nemačke industrijalce koje je 60. i 70. godina vršio Baden-Meinhof, jel? I na general NATO-a. Da. A i u Atini. Jest. Pa to su sve operacije Gladio koje u kontinuitetu traju od 45. i kojima Amerikanci sprečavaju da nepožedni režimi ili neposlušni režimi dođu na vlast. Neki političari da ne dođu na vlast. Najkarakterističnija je Italija, zato što je Italija, komunisti su imali šanse da učestvuju u vlasti i onda je 30 godina, koliko 35, vladala demohrišćanska stranka, to su zvali demokratija bez alternative i onda je Giulio Andreotti i kompanija su radili šta su hteli. Ali s vremena na vreme, kad god se pojavljivala opasnost da Berlinguer i društvo uzmu učešća u vlasti, jeste, onda su se podgrevale te operacije Gladio, koje zapravo su imale za cilj. Mi više ne znamo da su crvene brigade CIA ili su Rusi. Sad se zna po čijom su kontrolom bile. Šta je Gladio? Pominjemo Gladio. Gladio je ta jedna bočna organizacija NATO-a koja ima sedište u Parizu, to znači na latinskom bodež. To je organizacija koja je zadužena da spreči dolazak komunista na vlast bilo gde u zapadnoj Evropi. I to rešava na taj način. Aldo Moro, Olof Palme. Radi se samo o komunistima, radi se o bilo kakvoj levici.
Ne, nepoželjni režimi za NATO i Ameriku. U tom smislu, dobro, Ljubiša je levičar, pa potencira levicu, ali ja mislim generalno režime koji, ili političare koji prete da ne budu deo agende koja je definisana. Evo, u tom kontekstu je ubistvo Shinzo Abea, pa ste ubijenje ko pas na ulici, kad se nagovestila najmanja mogućnost saradnje sa Rusima oko Kurilskih ostrva, pravljenja nekog istorijskog dogovora i tako dalje. Čak i sa Kinezima on imao neku drugačiju retoriku. Evo vidimo kako je, kaže Ivo Sanader, čovjek koji je uveo Hrvatsku u Europsku uniju, zbog prepuštanja kontrolnog paketa akcija INE MOL-u, a sumnja je bila da Rusi stoje iza MOL-a. Nije sumnja, Gazprom ima većinu u MOL-u. I da je praktično Sberbanci predat Agrokor, Todorićev sistem. I da je on dao pod kontrolu Rusima Hrvatsku i kazna je bila hapšenje, najveći kriminalac u istoriji. To tako rade svuda sa nepoželjnim režimima. Pazite, ja danas pročitah, kaže ovaj nemački evropski političari su mrtvi hladni gledali na genocid koji su Turci vršili nad Jermenima zato što im je Turska opet bila kao jedan od stubova preko koga se sprečavao ruski uticaj. Znači sve može samo da Rusi ne dođu na topla mora ili ne prošire svoj uticaj na Tursku ili na Mediteran ili ne daj Bože dođu do Grčke i tako dalje. A i mogu da na taj način uz pomoć mafije, uz pomoć Kurtija, uz pomoć terorizma sruše Srbiju i prisile na sankcije neko od tih centara moći. A koji? Ko hoće to da uradi? A neko ko kontroliše... Ovi što pričaju da hoće to da uradi. Pusti, jedno pričaju, a drugo se događa. Nema tu nikakve komplikovane priče. To samo izgleda tako. U stvari, šta je čiji je interes da se ovde sada, ono s čim si počeo... Kome je interes da se ovde napravi? Da dođe do sukoba. Pa kome? Kome? Onome ko gubi uticaj ovde. Njemu je interes. Ko ovde ima uticaj? Uticaj ovde imaju Amerikanci i imaju Rusi. Ko nema utice? Pa nema Evropska unija. Evropska unija ima dozvolu samo da daje pare ovde ako hoće. I to znači da investira, da dovodi fabrike, da radi te stvari, ali ako Evropska unija, znači Nemačka, nije time zadovoljna, a ona možda pokuša nešto, ali teško da možda uspe. Pod pretpostavkom opet da je Nemačka ima uopšte bilo kakvu snagu da u bilo čemu bude neki samostalni politički faktor. Nije u stanju da odbrani ni nemačke interese, a nemačku automobilsku industriju. Vidimo da ona žrtvuje svoju zemlju. A šta je rušenje Severnog toka 1 i 2? To je objava rata Nemačka. A ne samo to. Čekaj, oni nisu smeli da reaguju na miniranje Severnog toka. Oni čak nisu smeli ni da posumnjaju ko bi mogo biti. Ali kad mi pričamo mesecima ovdje godinama da se ne radi o širenju NATO-a na istok, nego se radi o reokupaciji Nemačke i Evrope od strane Sjedinjenih Država. Nakon sporazuma koji su Nemci i Rusi imali, gde se ujedinila Nemačka, gde je Nemačka zapravo... Šta je Trump rekao? Mi ćemo da izađemo iz NATO-a ukoliko vi nastavite ovo što radite u Evropi. Ne dajete pare, ne ulazite se. Zarađujete milijarde s Rusima. Ovo što je rekao Ljubiša, sad me podsjetilo. Ja sam u jednoj od ovih emisija aktuelnosti rekao da je ovo neka vrsta trećeg svetskog rata, malo drugačijeg nego prethodni, ali sva tri rata su u stvari bili ratovi protiv Rusije i Nemačke ili protiv potencijalnog saveza Rusije i Nemačke. I ovaj treći je to. Najveći gubitnik je trenutno Nemačka, i naravno onaj ko bude izgubio rat u Ukrajini, jel? Prvi svetski rat, nestala je Ruska carevina, nestalo je Nemačko carstvo. Drugi svetski rat, uništena Rusija, uništena Nemačka, Rusija, odnosno Sovjetska Rusija se spasla, ali uz ogromne, stravične gubitke. I uzela po Evropi. Jeste. A treći rat je, evo, opet situacija u kojoj postoji, da kažemo, rizik da Nemačka i Rusija budu glavni gubitnici. Da, ali ovo što ste rekli da ko izgubi rat u Ukrajini, pa jedini ko može da izgubi rat u Ukrajini, to je Ukrajina. I niko drugi. Pa ja tako mislim, naravno, ali opet... Čekaj, to je rat do posljednjeg Ukrajinca. Ma ne, to je rat rasparčavanja Ukrajine. Samo je pitanje ko će dobiti koji deo Ukrajine. Na osnovu sporazuma koji će na kraju biti napravljen. Da će Poljska dobiti deo. Pa evo, već dva meseca se uopšte ne priča o ukrajinskim žrtvama. Jel imamo predstavu koliki su ukrajinski? Pa upozoravaju Zelenskog da mora da se pomiri sa teritorijalnim gubicima. Znamo kako je
Biden se povratio iz mrtvih i govorio Zelenskom da je nezahvalan, da mi dobija pomoć i da nije kooperativan. Ali ja mislim ovo što kaže gospodin Ristić, nije poenta u teritorijama. Poenta je u tome da Ukrajina mora da izgubi svoj državni integritet, jer ona ne može da postoji kao NATO zemlja. Pošto će onda Rusija konstantno na svojim granicama imati potencijalni sukob. Ako opstane Ukrajina kao subjekat NATO-a, Rusija je izgubila ovaj rat. Da. To se neće dogoditi. Prilično smo jasne zaključke doneli. Hvala vam što ste bili naši gosti.